Da li je moguće da je nekome palo na pamet da besmislenim projektom gondole ugrozi najznačajniji kulturno-istorijski spomenik u Srbiji, tvrđavu Kalemegdan? Srpska napredna stranka i njima povezani investitori su želeli da ovim projektom sebi obezbede veliku finansijsku korist, a da ugroze našu kulturnu baštinu. Što se tiče pokreta Ne dajmo Beograd i koalicije Moramo, gondole na Kalemegdanu neće biti.